Mi zapravo, Snežana, treba da zahvalimo Mirjani Bobić-Mojsilović na vašem povratku na scenu. Dobroveče vama i vašim gledalcima. Ja treba da zahvalim vama na ovako lepim rečima, a naravno i našoj Miri koja je sjajna u svakom pogledu. Jedna multitalentovana osoba, divan čovek sa kojom sam ja imala sreću da sarađujem na njen poziv i da se vratim posle 20 godina na srpsku scenu sa jednom vrlo zahtevnom ulogom. Ulogom Mimi, zato se predstava zove Pozovi M radi užitka, jer ja igram glavnu ulogu, to jest igram Mimi, jednu kompleksnu ulogu koja gledaoci koji budu večeras došli da odgledaju predstavu videće koliko je uloga kompleksna. Tiče se naime ovog našeg vremena i postoje tri lika u samoj predstavi. To je Katarina Žutić koja igra mladu glumicu. Ja igram glumicu na zalasku karijere, tako reći zaboravljenu. I Ivan Jeftović koji igra mog sina, dramaturga. I u ovom vremenu, naravno teškom i tranzicije, svi se negde borimo da bismo opstali, da bismo obezbedili egzistenciju i svi mi nešto sakrivamo, zapravo prikazujemo se drugačijim nego što jesmo i skrivamo neke stvari u životu jedni od drugih da bismo na kraju bili razotkriveni. Tako da to je jedna gorka komedija, publika se dosta smeje tokom cele predstave i uživa. Imamo aplauze na svakih 10 minuta na otvorenoj sceni, a naravno ima trenutaka kad zastane knedla u grlu, kada se čovjek malo zamisli, kada zasuzi. Tako da mislim da, obzirom na to da igramo u Zvezdari u Beogradu, u Zvezdara teatru i da smo toliko već gostovanja napravili i po Bosni i po Srbiji, zaista mogu slobodno da kažem, a da ne zazvučim neskromno, da sa velikim uspehom igramo ovu predstavu. Vi ste, Snežana, zapravo uvek najviše želeli pozorište, ali smo ipak bili više u prilici da... Jeste. Sticajem okolnosti, ja sam zaista, pozorište je nešto što je po meni najteži i najlepši žanr za glumca, ali ja sam, eto, igrala više na televiziji. Publika me, bar ova mlađa, pamti po ulogama u televizijskim serijama i dramama, i kroz pesmu, kroz moju tu neku pevačku karijeru, ali evo, došlo je vreme da se malo nadoknadi izgubljeno i da sad, pošto imam i više vremena, a i ostala sam dužna i sebi i onima koji vole ovo što ja radim, da malo budem prisutna i u pozorištu. Malo vremena imamo da pričamo o nečemu što je iza vas, ali kada su u pitanju nagrade, čini mi se da je vama najdraža upravo ona kada vam je Bata Stojković rekao da ste vi najbolja Koštana. Jao, jeste, to je raritet i to je nešto što je jače nego sve moguće nagrade ovoga sveta i ne znam, priznanja koja sam dobila. Zaista sam imala tu sreću da takav jedan bard naše scene glumačke izjavi to pred mnogo brojnim kolegama mojim jednom prilikom u Nišu na festivalu, da mu se moja Koštana jako dopada i eto, to je zadovoljstvo veliko. Snežana, pre nego što se pozdravimo sa vama, Svilajnac nekada i danas. S obzirom da mlađa publika se manje seća, ovi stari dobro znaju, nekada se snimao Bolji život u Svilajncu, upravo u Centru za kulturu. Da, sada su me podsjetili na to vreme i zaista su mi onako navrla sećanja na taj period. Davno je to bilo, naravno, tu smo snimali Dragan Bjelogrlić i ja, naše scene, i zaista, mislim, jedne kultne serije, mogu reći, koja kad god se reprizira uvek bude podjednako prihvaćena lepo od publike. Tako da prisetila sam se toga, evo, šetali smo malo i zaista je Svilajnac jako lep grad.